Mi mislimo da će to biti jedan od projekata koji će najviše da promeni saobraćajnu sliku grada. Na to kada dodamo zagađenje koje bi po nekim procenama trebalo se smanji između 12 i 14%, onda time u stvari shvatate koliko smo danas, eto, se nalazimo na jednom, u jednom važnom momentu gde je praktično vlada Republike Srbije, koju želim naravno mnogo da se zahvalim, jer bez njihovog novca ni samog projekta starog Savskog, to je novog Savskog mosta, ne bi bilo, se na neki način obavezala da će rebalansom u septembru otvoriti tu poziciju, a naši kineski prijatelji već sada mogu da uđu u projektovanje i nadamo se da ćemo negde na proleće, to je leto, da će projekat tunela stići projekat mosta i da ćemo u toku sledeće kalendarske godine moći da otvorimo radove na 4, ako ne i na 6 lokacija, a to jeste Novo Beogradska strana, pravljenje velike petlje i potpuna nivelacija terena, jedna strana Savskog mosta, druga strana Savskog mosta, jedan ulaz u tunel i drugi ulaz, to jest izlaz u tunel u Despota Stefani kod Ekonomskog fakulteta. Tog momenta započinje, kao što sam rekao, jedan od najvećih saobraćajnih projekata u gradu Beogradu, koji će suštinski da promeni saobraćaj u centru grada, a kad znamo da imamo obilaznicu koja je od pre neki dan puštena, koja izmešta najteži saobraćaj, takođe centra grada, onda mislim da smo svi svesni koliko je važno svega ovoga i koliko Beograd nakon završetka ovog projekta neće biti pre svega saobraćajni isti grad. Da ne kažem da će to sve da bude u nekom terminu puštanja prve linije metroa, što onda potpuno menja, suštinski menja saobraćajnu sliku grada.